Programom uređenja gradskog zemljišta za završetak radova na bulevaru Svetog cara Konstantina opredeljeno je 3 miliona dinara, kaže izvršni direktor Direkcije za izgradnju grada Branislav Jovanović. Cela investicija, kad je bulevar cara Konstantina u pitanju, praktično potiče od puteva Srbije, gde nije bilo učešće grada i neke primetbe, možda i opravdane na kvalitet radova na bulevaru cara Konstantina od Troširine do Brzog Broda, možda su i prisutne, ali naši sugrađani treba da znaju da je ta kompletna investicija finansirana iz republičkog budžeta. Na gradu je bila obaveza da uradi trotoare i mi sada krećemo u tu realizaciju sa skromnih 3 miliona dinara. Asfaltira se trotoara od kružnog toka na Trošarini do kružnog toka kod ekonomske škole. Sa desne strane gledano ka Niškoj banji, a Jovanović napominje da će direkcija pokušati da uredi i levu stranu ukoliko budu naišli na razumevanje žitelja tog dela grada. Ono što je takođe od strane budžeta i puteva Srbije odobreno, kroz rebalans to treba zvanično i da se realizuje, je nastavak bulevara cara Konstantina od Zaplanjske ulice, to jest od Brzog Broda do Zaplanjske ulice, što će biti obaveza grada, a od Zaplanjske ulice, jer je republički put, pa do Niške banje pokušavamo da sa 40 miliona dinara takođe sa biciklističkom i pešačkom stazom isfinansiramo uz 100% udeo vlade Republike Srbije, to jest puteva Srbije. Budžet programa izgradnje i održavanja za ovu godinu bio je znatno skromniji u odnosu na prethodnu godinu, kaže Jovanović i napominje da je iz tog razloga direkcija 30% obaveza iz prošle umanjila u ovoj godini. Jovanović je izrazio nadu da će budžet za 2014. ostati makar na nivou ove godine, te da će grad imati razumevanja jer jedino ulaganjem u infrastrukturu može da se doprinese razvoju Niša.